Zatvorio emisiju. A to zbog one reklame tamo desno. Da. Nisam pomislio na to, ali ti si Lukovac. O, dečke, da vas malo snimim. Neki pašu u ekran, evo.
Da nismo išli... A mi smo išli gore puštati vodu jer je to sve počelo iskakat, ne ono kao struja. Ne. Ono, struje je bilo, pa isto Ali ti mi kako ne tamo možemo ovo- ovdje ući, ovdje su drugi. Da, ovo je ne. zatvoreno. A odavde je smrdlo. Ali ste bili jako brzo. Za poplavu. Dečki, svaka čast, vi ste, ko da ste čekali. Mogli su pješice dotrčati. A čujete. A vi ništa ne žele? Ne, pa to, ovo je privatno. Tamo ono gdje je glavni sat i to, to je njihovo. To je čitavo, to nema ništa. A ovo je tu izgledano. Rekla mi neka tu za svaki slučaj. Tu se i dalje vaše elektronika. Da. Tak nema puno smisla kad je preveliki prostor. Pa snimam da pokažem im. Zvao sam ih da to saniraju, pa su rekli da ne, da, evo i vas ću snimiti. Pa sam zvao vas da vi sanirate, jer mi ne možemo bez struje. Oni su rekli da oni idu na godišnjih 2 mjeseca sad. A oni bi se trebali brinuti o domu, o svemu, evo zapalili ga. Se njih pita, čekaju da mi popravimo sve. Popravit ćemo. Samo nek se zna ko je onda.